Naravno da smo razočarani što je danas sprečeno da se čuje istina o NATO agresiji pre 25 godina na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju. Želim da kažem da smo mi došli na poziv Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija da raspravljamo o ovoj temi, da smatramo da je ta tema izuzetno važna za međunarodni pravni poredak i da, kao što je i samo bombardovanje Srbije bilo izvedeno kao presedan, da se desio jedan presedan koji se odavno nije desio ovde u Savetu bezbednosti, a to je da na proceduralnom glasanju, da je uvedeno proceduralno glasanje, o čemu su naravno članice Saveta bezbednosti, verujem, trebalo mnogo ranije da odlučuju, a ne sada kada je sednica već počela. Hvala zemljama koje su otvoreno podržale da ovo bude na dnevnom redu, to je Rusija, Ruska federacija, Kina i Alžir. Hvala i onima koji to nisu uradili. Mnoge zemlje su tu bile uzdržane iz razloga da ne za sebi ne nameću određene probleme u odnosima sa velikim silama, ali mnoge zemlje nisu želele da se govori o nečemu što očigledno gde postoje dvostruki standardi.